mali. Ja valjda najbolje znam. Malčika ima pravo da je plovetna boja ne stoji dobro. Tako? Ja nisam znao, mislio sam... O, nije baš ni tako. Meni svaka boja dobro stoji. Vidiš, ženo, a ti uvek moraš da se mešaš ono što ne razumeš. Samo da jediš moju lepu miciku. Jesam li vam već 100 puta kazala da me ne zovete Micikom? Prosti, dete. Da bome, sad oprosti kad je već rečeno i onda ne kažeš da je ja jedim. Ti, da, ti je jediš. Ko? Ja? Ti je jediš. To nije istina. Evo, neka kaže malčika. Dobro, neka kaže. Je li, dete moje, da tvoja mama tebe ne jedi? Kaži, dete moje, kad je tebe tvoj otac jedi? Bože, Bože! Čovek bi s vama svisnuo od njega. Zar nemate druga poslovica, stojite tu oko mene kao straž? Ali ja sam već sve uredila. A krofne? Zar će krofne narasti pored one lude kuvarice? Ali ja sam već sve uredila ali ako ti tražiš da idemo odmah. Ako ti ova haljina nije po volji, a ti obuci drugu, hvala Bogu imaš dosta haljina. A vi, otac, vi se ništa ne brinete? Ja sam se za sve postarao. A jeste li si za to postarali da Jovana, dok ste vi ovde ne popije pola predmeta? A neću. Da bome, vi uvek branite vas i Jovanu, ja nikada nemam pravo! Bože, sačuvaj, kako ti ne bi imala pravo? Ja sam samo mislio, a kad ti kažeš, onda idemo. Samo se nemoj jediti. Znam da ti jed pokvari apetit. Drago mu je dete. Hvala Bogu. Draga malčika, meni se čini da bi ti mogla malo blažije postupati sa tvojim roditeljima. Dosta. Znam već što hoćeš da kažeš. Tvoji roditelji tebe tako vole, sve ti čine što god zaželiš i tako dalje i tako dalje. Pa zar ne bih imala pravo? Pravo? Može biti. Ali šta je mi stalo do toga? Ja činim ono što mi je po volji. Ne bi li me tome naučiti? Ali ja bih ipak ne... Manimo se toga razgovora i pređimo na što pametnije. Na primer, da ti kažem ko će sve danas s nama doći. Ili možda već znaš. Ne znam. A ti ću. Prvo doći će porodica Dimićeva. I to gospođa Mati, njena sestra i gospođica kći. Nesnosan trio. Zašto? Milica je prijatna devojka. O, Manije, molim te, sušta sentimentalnost. Pa je još i zaljubljena. Ne znam. Ali ja znam. Pa da bi i ti znala, kazat ću ti da je gospođica Milica zaljubljena u gospodinu Štanciku. To ne bi mi reći par ljudi. Može biti, samo što to neće biti par ljudi. Iz uzraka što je gospodin Štancika zaljubljen. U tebe? Jel? Kažu, draga Saleta, tako kažu samo. Ja o tome još nisam zvanično izveštena. Uostalom, kad je reč o gospodinu Štanciki, mogu ti reći da će i on doći. Bila sam sigurna. Moći ćeš da premotriti ili zaljubljen u mene. To će ostaviti Milici. Pa ko će još doći? Doći će još i gospodin Tošica. Ti se smeješ? Zar on tebi nije smešan? Zar ne znaš da je tako kratkovid da ne vidi koraka ispred nosa? Da, malo je smiješan. Malo? Ti to zoveš malo, a onomad je poljubio Jovanu u ruku jer me se učinila moja mati. Ja sam tela pući od smeja, a on siromah pocrvenio do ušiju. Ti si suviše nemilostiva prema njemu, a on siromah sve trpi. Mora, kad je u mene zaljubljen. Dakle, u redu zaljubljenih broj drugi. Ipak po redu nije drugi. Tako, a koliko ima još po njime? Ne zna se još. Ali da nastavimo dalje. Najposle će doći još gospodin Dragan. I on će doći. Kako ti to naglo pitaš? Ja ne bih znala zašto. On je za mene kao i svaki drugi, izuzimajući što je prijatan, a to mi godi kao što to godi i svakom drugom. Da, Branko je vrlo prijatan čovek. Te će svakoga zadobiti za sebe. Ti se rado zanimljaš s njime. Neću da tajim. Rekla bi što više da mi se dopada. A da se ti njemu dopadaš, o tome i ne sumnjam. Neću da poričem samo iz učljivosti. Uostalom vidit ćemo. Da, vidit ćemo. Nego ja bih rekla da gosti već dolaze. Dolaze zaista, idem da javno strim. Jovana, donesi piće! Ljubi ruke gospođice Malčika, a krasota.
Ovo vam haljino stoji da ne može bolje biti. Dizerke šmak. Opet nemčate. Ne bojite se za rogladine. Tušir mi gar nicht. Samo ako ste vi zadovoljni sa mnom. Možda bi imala povoda i nezadovoljna biti s vama. Tako? Smijem li pitati zbog čega? Zbog one gospodice s kojom ste na poslednjoj besedi toliko koketovali. Vi, Manajšal, kao da ne biste znali ni do gospodice Milice vrlo malo stalo. Ili kao da niste uvereni, pored sjajnog sunca išeznu sve zvezdice. Nego, kad već spomenuste poslednju besedu, da na poslednjoj besedi, nije li na poslednjoj besedi i gospodin Branko bio? Tako mi se čini da je bio. Vi ste kanda i igrali s njim. Sećam se nešto. Ako se ne varam, 2 četvorke i to uzastopce, jednu za drugu. Vi time hoćete da kažete da se nije našao drugi igrač. Bože, sačuvaj, jer ja se sećam da sam od vas tek 7. kadril ugrabio. Da, bila sam na sve druge angažovane. Ni na jedan sa dvojicom, ali na 2 s jednim. Gospodin Branko je vrlo dobar igrač. A nije ni inače loš. Znate i to. Znam. Šta više, to zna gospodin Branko. Zaista? A šta još zna gospodin Branko? Gospodin Branko zna da vi imate najlepše oči na svijetu. Kako vi to znate? To jest, pardon, ja to samo držim. Samo držite. Ima možda žao što ne znam za cijelu. Gospodine, kako je to drsko pitanje? Prosti, iz mene govorite pomara. Ja zavidim i senci vas. Dobro, znam već da umete laskati. Nije laskanje, gospođice, verujte mi. Moram da verujem kad ste mi to već toliko puta kazali. No kad ne dolaze novi gosti? Ljubim ruku gospođice Malčika. Baš svakda ponizmi sluga. To je lijepo od vas, gospodine Tošice, da ne date čekati na sebe. To nikada nije bio moj običaj. A sada ponajmanje, kad me vaše prijatno društvo očekuje. To se zove učtiv odgovor. No, šta držite ruke na licima? Ne znam da li će biti po volji, ali to je malenkost. Od svega srca. Brzo, nemojte me mučiti. Mučiti! Kakva krasna reč! Zar bi ja bio tako dobar da vas mučim? Ste u tome uvek dobar. Kako ste dobri, no sada neću duže da vas mučim. Evo šta je. Vi ste bili i ostajete najgalantniji mladić našega doba. Jer moguće, gospođice, onda dopustite da vam ovaj buket cveća uručim. Ali gospodine, vi ste vrlo nevežni. Molim lepo, vi ste mene gurnuli. Vi ste mene... Molim, gospodo! Ko će moje cveće da digne? Ja ću biti tako slobodan. Bravo, gospodine Branko, to se zove veština. Samo sreća, gospodice. Klanjam vam se, gospodo. Drago mi je da ste održali reč što ste došli. Zar se može ne doći na poziv tako ljubazne domaćice kao što ste vi, gospodice? Zaista ne. Bi to bila velika neblagodarnost. Ne vidim nigde savete. Vi kao da nešto tražite. Tu ne. Gledao sam samo gde bi mogao štap i šešir ostaviti, ali jedno iza čoša. Ja mu ne vedim. On traži nešto drugo. Mislite? Siguran sam. I to? Gospođicu savjetu. Vidit ćemo. Molim, ne raskomotite se. Sada nas uzuriti, blagodarimo. Gospođice Malčika, vam se klanja. Draga gospodice, moj naklon. Dobro nam došli. Mili, kako si? Nije mi najbolje, kada mi nešto glava boli. Još me nije ni pogledao. Milica nešto traži. Mislite? Sigurna sam. A šta to? Gospodina Štanciku. Sad kad smo se svi iskupili, možemo dakle na posao. Da, na posao. Stari gospodine koji se zove Katiki, a mi, mlađi svet, mi ćemo... No što da počnemo? Ja predlažem da se igramo žmure. Ali molim, gospodu, to je vrlo lepa igra. Ne prima se, gospodine Tošica. Vi biste bili u velikom dobitu, jer nevizanim očima tumarate po mraku. Mala ste vi, brat, gospođice Malčika. Ja predlažem, na primjer, jednu četvorku. Gospođice, smijem li moliti? Dobro, gospodine. Još ne znamo da li se predlog primio. Ja ga ne primam, već predlažem da sviramo i pevamo. Vaše primate ga, gospodine. A ti vole žmure. Ja ostajem 3 četvorke.
Većina rešava. Dakle, da se svira, a ko je za kartanje neka se ovde. Sestro, hoćeš li se kartati? O, molim, nas spadamo mlađi svet. A nas dvoje stariji. Dakle, dajte li Niketa? Da, tako je povodi. Ja moram u kuju. Dakle, da se svira. Samo ko će da svira? Gospođica Malčika. Pokoravam se većini. Verujem većini, jer gospodin Branko nije glasao za mene. Vi znate da ja kao žurnalista se uvek držim javnog mnjenja. Ja i to znam da dobar izgovor na vaca vredi. Ovaj Anja se pevanje ne gledali ste da pratili, gospodine Branko. Ne znam baš ništa iz uče, gospođice. Gospodin se ne zanima opera. Pustite da nas ja pratim. Izvolite. Ne, ništa ne možete. Ili vi ne pevate dobro, ili ja ne sviram dobro. Pa gospodin Stancika, on ne peva dobro. To vi, gospodine, možete najbolje presuditi. Pa zašto to? Zato što imate velike muzikalne uši. Kako vi to razumete? Molim, gospodo, da krenemo sa što drugo. Naprotiv, da produžimo pevanje. Vi ste, gospodine, moj najuporniji protivnik, ali neka sad peva ko drugi, ja sam svoje odužila. Možda gospođica Saveta? Saveta! Imate pravo, ne bi se na nju niko ni setio da je vi sad niste spomenuli. Samo gde je sada? Malčika, evo me. Zaista, gospodin Branko kao da znade čine i mađije, jer tek što te spomenula, ti si se tu stvorila. Vaša bi pretpostavka vrlo laskava bila pre meni. Samo ako bi još bila i istinita. A pošto nije istinita, nije ni laskava. Kako me odbija. Zašto me izaziva? Dakle, Saveta, izvoli svirati. Ali šta da sviram? Pa ne znam drugo da samo srpskih pesama. Ona mi najmilije. Na primer, Stankovićevu kompoziciju Što se bore mislimo. Što se bore misli moje? Što se bore misli moje, iskustvom i ćutat veli, bešte Sara, Svio boje. nek mi srce govori. Ja sam gospođa. Ne još! Ja bih vas molio još jednu da otpevate. Da, još jedno. Samo Još jedno. Muči me. Verujte, dakle, još jedno. Tiho noći, moje zlato spava, nad glavom joj vodi se rana, a na grani ko da nešto bruji. Tu su pali sjećani slavuji, a na grani ko da nešto bruji. Tu su pali sjećani slavuji. Zaista, Saveta, kako se tvoj glas divno slaže s glasom gospodina Branka. Neizgovorna. Neuviđen, draga Malčika, zaista. Naprotiv, gospođica Malčika ima pravo. Nije li tako, gospodine Došice? Pa vi ćete to najbolje presuditi. A kako to? Pa jer imate velike muzikalne noge. Nije najbolje ispalo, gospodine Tošice, ali što mu drago, da krenemo sa što novo. Ja ću da predložim, čujmo, Čujmo. da se igramo zajedno.
Zašto? Što si seo pored Savete. Tako mi se dopada. Ja se srdim na tebe. Zašto? Zato što nenavisno. To se zove ispraviti. Molim, to je samo u igri. Ali gospođice, niste rekli tako mi se dopada. Vi dajete zalog. Zalog. Smijem vas ja. Dobro. Ja se srdim na tebe. Zašto? Zato što još nisi ni reči progovorila. Tako mi se dopada. Ja se srdim na tebe. Zašto? Što si nestala. Tako mi se dopada. Ja se srdim na tebe. Zašto? Zarad tvojih pogleda. Tako mi se dopada. Ja se srdim na tebe. To mi je vrlo žao. Niste rekli tako mi se dopada, dajte zalog. Vaša reč za mene je zapovest. Evo zalog, jel ja se srdim na gospođicu Malčiku. Na mene, gospodine Košica. Ne na voz, nego na gospođicu Malčiku. Nisam se rekli, gospodine Tošice, ali praštamo vam, možete se baciti još jedan. Ja sam blagodaran, molim za maramu. Ali gospodine, ja ovde sedim. Tako? Ali kako mi se... Nemate sreće. Ali da završavamo sada. Šta ćemo da radimo sa ovom zalogom? Neka pravi testament. Prima se. Dakle, vi ste porodici. Budite pravedni i iskreni i zaboravite da su optuženi Srbi. Zaloga je tvoja, Saveta. Jovana, ti ćeš mi pomagati. Da vidimo. Šta će da bude sa ovom zalogom? Neka ide moje malčiki. Zelena dama. Meni poljubac. Šta ćemo sa ovom zalogom? Gospodinu Štanci. Štanciki znači ćuška. Šta ćemo sa ovom zalogom? Milici. Crvena dama. Milici znači prijateljstvo. Šta ćemo sa ovom zalogom? Gospodinu Tošici. To nije tako. Tošici veliki nos. Šta ćemo sa ovom zalogom? Gospodinu Branku. Jedva je taj prava karta. Lepo saveta gospodinu Branku tvoje srce. Neka mi izvini gospodin Branko jer ja ne vidim. Dosta je bilo ovoga. Hajde da radimo sad nešto drugo. Izvolite, jedno je na stolu. Alkohol ništa. Dakle, molim, gde su kavaleri? Molim? Ali gospodine, kupite se vi na oči. Proklet, lopov! Slobodno. Izvolite, molim. Već vidim da me ne... Vi ste gostinici, pa vi rekli ste da pojmi. A, bila sam već. Razni izgovori, ali ipak dovoljni da njima opravdate vaše ponašanje naspram mene. Ja vas ne razumem. Ne razumete? Zar vi niste žensko koje dano da muški, a iz očiju to sećanje što su urezana u srcu. Zar se može i pomisliti da vi do današnjeg dana ne primetiste kako me mučite vaše vladi u našoj... Dosta, gospodine. Drž se saveta. Zar vaše srce nikada jače nije zakucano? Zar vi baš ni za koga na svetu ne marite? Ko zna? Čujte me, gospođice. Od prvog dana, kada sam vas vidio, jednako kad bi šli pred mojim očima, od toga doba je nema dok druge žene ne tešte, da zadobim u malom, u najmanjoj meri vašu naklonost. Zaista, gospodine. Vi još sumnjate? Ne, gospođice, ja ne umem laskati. Ja ne umem da izbiram one slatke reči koje budu najbožanstvenije osjećanje tumače. Ja znam samo jedno, a to je da vas ljubim. Da vas ljubim svom vatrom svoje duše. Da vas ljubim vatrom prve ljubavi. O, Bože. I ćutite. Vi ljubite. Mene ljubite. Haha, oprostite, gospodine. Nije ovaj problem što se smijem, ali to što sam čula, to je nešto novo za mene kod vas. Gospođice, ne nalazi da je moja ljubav tako smiješna. Zašto ne? Ja se ne smijem vašoj ljubavi, već predmetu vaše ljubavi. Haha, oprostite. Opet sam se zanjela. Zaboravite na ovaj trenutak i stvari se još. Gospođice, ja vas ne razumem. Ne razumete? Da li čujte? I ja ljubim. Ljubite. Da, ali ne vas. A sada zbogim, gospodine Branko.
posramljeno delište. Zar ja nisam u stanju ni siroče da usrećem? Ne, ovo joj neću oprostiti. Tako mi moga muškoga ponosa, ovo joj neću oprostiti. Gospođica Malčika pita za vas, gospodine. Malčika? Baš tako laja. Čutite, meni gospođice savjeta. Ja ti kažem, ženo, da su te proklete večernje zabave veliki trošak. Bile one trošak ili ne bile, to je sad svejedno. Što mora biti, mora. Ali zašto da mora biti? Zašto? Zato što mora. Ili ćemo mi, zar da budemo gori od drugih? Od drugih, uvek se mi moramo po drugima ravnati. Kad ćemo je dare po našoj volji živiti? Hoćeš li valjda da se otuđiš od cijeloga svijeta? A šta ja imam u tog cijelog svijeta što mi dolazi na moje večernje zabave? To, dok je još u moje rodinoj kući da me smijava. I smijava. Da kako? I smijava. Jer ako pak na takvu večeru potrošiš manje nego što bi mogla, onda kažu, Cecija, sram ga bilo, kako se nije svetio da nas pozove na takvu večeru. A ako učiniš više nego što bi mogla, onda kažu, luda, razmeće se. Potroši jednoga večera toliko da posle mora mesec dana da gladuje. Eto sad čovjek kasnije od tih večernih zabava. Ti si zaboravio da imaš kćer na udaju. Nisam žena, ali ja bi ko da uzme moju kćer zarad nje same, a ne zarad moje večernje zabave. Zar ja tebe prvi put u kojini nisam ogledala? Onda su bila druga vremena. Reci bolje, onda nije bilo večernje zabave. Dobro, ja se sa tobom neću raspravljati. Ako ti je što nepravo, a ti kaži, Malčiki. Da, ti bi odmah da se ja svađam s Malčikom, ali toga neću biti. Malčika je moje dete. To jest, valjda je nešto i moje. Utoliko što si je rodila, ali mene već ne voli. Kako je Malčika sretna. Idi savjeta, vidi je li Malčika ustala. Evo odmah. Ako nije, ti nemoj da provodiš. Ako jeste, ti je zovne doručak. Dobro. To jest, ako je gladna. Jer ako nije, mi ćemo pričekati. I onako je tek 10 po sata. Dobro. Ludule, evo je gde dolazi sam. Slatko moje dete, jesi li fino spavala? Žena moja, da nisi uvijek sanjala. Pa jesi li umorna od juče? Da nisi lomna. Pa, hoćeš li da jedeš? Hoćeš li malo kapice ili malo teja sa žučica? Hoću, neću, jesam, nisam. Manite me se, okanute me se! Prosti, drago dete, ja sam samo mislio. To je mati pomisa. Šta ste vi mislili, šta ste vi htjeli, to mi je sad sasvim svejedno. Kao da ja nemam druga posla, već samo o tome da brinem. Saveta, je li gotov doručak? Jeste, odlično. Drži odnesi ovo. Zar vi niste doručkovali? Nikako bez tebe. Ni za živu glavu. Pa jesam li vam već 100 puta kazala da ne čekate na mene? Da ti si baš juče rekla. Da ne doručkujemo bez tebe. Juče je juče, a danas je danas. Evo doručka. Ovo mleko ništa ne valja. Vidiš, Saveta, uvek uzimaš ono što ne treba. Sve radiš na praške. Je li ovo mleko za jelo? Ali strina, to je pravi odnos. Sad, jesi li je samo vidi? A da se čovek ne vidi. O, ja se nimalo ne činim savjeti što sve na traške radi, jer tako mi se čini od nekog vremena se mnogo promenula. Tako? U čemu to? Kako se činiš nevešta, kao da ja nisam primetila juče. Juče? Šta sam primetila? Ti si zbunjena. Ti da se priznaješ. Ja te ne razumem. O, dobro si ti mene razumela. Nisi ti badava koketovala sa gospodinom Brankom. Ona dakle ne zna. Već što se toga tiče, tu mi je savjest čista. Kako umeš da se pretvaraš? Ali neće ti pomoći. Tu sam ja. Razumeš li? Ja! Sad mi je teško deliti meddan. Jesi li razumela? Jesi li razumela?
Upamti dobro. Ti se varaš, draga malčika. Dao bi Bog da se o tome i uveriti možeš. Već znamo, to se tako samo kaže. Evo jedno pismo. Daj vam. Gospodici malčiki, gle, još će biti kako ljubavno pismo. Šta je? Čujte i pazite. Gospodice malčika, vi ste za me prilika. To sam odmah vidio, samo sam se stidio da vam kažem usmeno, zato evo pismeno. Pošteno je mišljeno, budite mi ženica, to vas moli Tošica. Pa To je prosidba! O, gospodine Tošice, na lepom satiniranom papiru sa namalovanim provodenim srcem. Ali gle, ima još i postskriptuma. Još se ovo dodaje, poslovica srpska je, ona glasi, izbirač naiđe na utirač. Gledaj ti samo, gospodina Tošice, kakav brazobrazluk tako što napisati Tošica moj mladoženja sa njegovim glasom. Evo još jedno pismo. O, da se nije gospodin Tošica predomislio. Gospodi Sokolovićki, to je na vas, Marko. Otvori samo, djete moja, pa pročitaj. Poštovana gospođo, ja sam tako slobodan bio zaljubiti se u vašu kćerku. Šta? Zato sam tako slobodan uloviti za njenu ruku. Dakle, i on. I bit ću tako slobodan kroz jedan saklet odgovor doći. Štancika Lozić, prekrasno, što to je već drugi mladožene. Dva prosilca! Zaista, malčika, to se zove sreća. Sreća? Zašto sreća? Pravo da ti kažem, ja ni najmanje nisam iznenađena. Šta više ne bi se čudila da dođe i treći. Treći? Treći prosilac. Evo još jedno pismo. Šta veliš, Slavita? Pa ja bi se čisto obhodila. No, ali evo odmah ćemo vidjeti. Gospodinu Sokoloviću. Meni? Da, otac, ako nemate ništa protiv, ja ću ga otvoriti. Otvorite. Potpisan je Branko. Branko. A glasi. Poštovani gospodine, ljubaznost i dobrota koja je vaša mila porodica uvijek usretala, ohrabrila je u meni misao da bi mogao ceo život svoj u njenom prijatnom krugu provesti. Stoga se usuđujem ponuditi vam se za žeta, moleći za ruku vaše mile ćerke, malčike. Treći prosilac. Dolazi odgovor za jedan savjet. No, savjeta jesam li pogodila? Jesam, sasvim si pogodila, kao da si znala. Ti si se zbunila? Zbunila? Zar sam ja zbunjena? Ti se varaš, malčeka, ja nisam ni najmanje zbunjena. Što mu, drago, dosta mi je da imam trojicu mladoženje, mogu birati po volji. Zar ćeš ti tek da biraš? Pa zašto ne? Između trojice može se birati. Ali ja sam mislila da tvoje srce samo za jednim može kucati i onda je izbor svršen. A ako moje srce ne kuca ni za jednim, Onda ne treba ni da biraš. ti se šališ. Ja ću da izaberem, da se porazmislim i onako mi neće uteći ni jedan. Ali ovi ljudi čekaju odgovora. A koga mi ti predložiš, oče? Ja ti predlažem Štanciku. On je bogat. Ne spada u inteligenciju. A ti onda uzmi Branka. On je žurnalista. On je siroma, pa onda i ozbiljan. Da ti uzmi Tošicu, on je uvek nasmijan. On je suviše luckast. Ali šta da im kažemo ako nam dođu sutra na vrata? Neka čekaju. Ako čekaju, čekaju mene. Razumete li? Mene. Ali dete moj, ako me uspite na ulici. Da, ako me uzmete, šta ću da odgovorim? Malčika. Dakle, svršeno za mnom. On me više ne vodi. Dobro jutro, draga Saveta. Ti si li se nadala? Ja i da nisi. No, kad ti kažem zašto sam došla, onda ćeš uvidjeti da sam... Šta je tebi? Ti si tako služdena. Služdena. Zar ja ti budem služdena? Da kako? O, ja to odmah doznam. A mogu si i predstaviti i zbog čega. Za cijelo zbog malčike, nije li tako? Nije. Šta se nešto glava boli? Boli te glava. Baš kao mene juče. Već mi se razumemo, mi devojke. Nas kad god nam što nije po volji, odmah glava zaboli. Ali Miliće, Ma dama ćeš se izgovarati.
Činila sam se da me voli. Premda ti, Bože, znaš da sam bila zdrava od Dravcata. Izuzimajući malo da nestaška, koji je jako... Nestaška? Da, ovoga ovo. Zašto da ne volja? Jer nisi li moja najbolja drugarica? I onda, današnje vreme, draga moja, ne treba tako što ni kriti. Jer ti muški tako su ti zalupani da ni ne primete kad se koga interesira za njih. Ja te ne razumem. Dobro ti me ne razumeš. Samo da me i on tako razume. On? Ko to? Bože moj, kako si danas nesvesna. Pa ko drugi nego Štancika? Da, ja ga volim, iskreno ga volim, ali on kao da se slabo osvrće na mene. Sirota devojka. I juče cijelo večer se razgovarao sa Malčikom. Nije ni gledao na mene. To mi je jako služdilo. A tek da zna da Malčika prosi. Ali, danas sam se razvedela. Imam li ja pravo da se srdim na njega kad on ni ne zna da ga ja volim? Ili je to način da on dozna moju ljubav, da ćutim i uzdišem? Ne, ali sad ću drugčije. Biću vesela, šalit ću se, titraću se s njime. To muški vole, pa sam sigurna da će me zavoliti. Pa onda? Onda će mi to jednog dana i kazati, ja ću mu na to pasti oko vrata, on će me zaprositi, moji će me roditelji dati i ja ću biti njegova žena. O, kako ću ja biti dobra ženica. Ne smem dalje čutati, gore je po nju. Draga Milice, tvoje poverenje zaslužuje i moje poverenje. Imam i ja nešto da ti otkrijem, nešto žalosnoga. Nemoj me plašiti. I ja ljubim čoveka koji neće, koji ne sme, nikada za to doznati. To nije Štanciku. Ne, to ne, ja sam prva bila. Ne boj se, Milice. Predmet moje iskrene ljubavi nije Štancika, već Branko. To je krasno. Ti voliš Branka, ja volim Štanciku, tako će da bude dvoje svatova. Neće biti nijedni. Nijedni? A zašto to? Zar mi nismo vredni njihove ljubavi? To ne znam. Ali znam da je Štancika i gospodin Branko današnjim danom prose. Prose. I to naučim. Aj, naopaku. Tockan! Kome će Malčika pružiti svoju ruku, to ne znam. Ali to ti se zaklinje, da joj zbog Branka neću na putu stojati mame stalo mog života. Eto ti, moji sanci, nestalo i kolanjskoga snega. O, Bože, kako sam ja nesretna devojka. A ja još došla da vas pozovem na igranku što će kod nas sutra biti. Mi smo zvali i gospodina Branka i gospodina Štanciku i sve poznanike. Mislila sam sutra ili nikada. Lepa zabava. Kako će se Malčika živjeti sa dva mladoženje? A ja? A mi? Nijednoga. O, Bože. Pa ja bi sve žalostim. Nemoj se žalostiti. Naći će se i za nas kovod. Ajde, zoveš Malčiku na veselu, vrlo veselu igranku. Ej, naopaku. Eto ti meni belaja. Kad ja prosim, mora ceo svet da prosi. Gde se ja zabenem, a tu mora ceo svet da se zabene. Šta bi ja hteo, da bi hteo ceo svet. Pa zar to nije džet? O, Malčika, ti ćeš me u grob svaliti. Ali nećeš. To nećeš uraditi. Ovo delo nije za opelo. Uhvatit ću se u koštac. Svađu ih na dvoboj, na pištolje, na sablje, na topove. Kako im je volja. Ja sam uvređen. Ja prvi pucam. Pum, mrtav je. Pum, i onaj drugi se koprca. Pa jest. Ali eto ti policije. Pa mu ga sušicu
odvest moga Tošicu pred sud. Pa moga Tošicu vešalo. To nećeš doživeti, dragi moj Tošice, da te obese. Šta da radim? Šta da radim? Zaista čudno da baš na minut zajedno došli. Kao da su se dogovorili, ali gle, tu je gospodin Tošica. Da vidi ovdje, to nije smešno. Zaista smešno, dragi moji prijatelji, da vas đavo nosi. Juče smo bili ovdje na zabavi, dakle je u redu da se pitamo za zdravlje naše mile domaćice. Nije li tako? Tako je, baš smo danas morali doći. Sasvim je tako, kako se čine nevesti. Uostalom, ja nisam imao ni namere da baš danas ovamo dođem. Već prošavši pored kuće pomislim, daj da svrnem na nekoliko trenutaka, jer se više ni neću zadržavati. A vi, gospodine Branko? Ja ću samo da upiti za zdravlje. Kako se nutkaju. Što se mene tiče, ja sam s tom namerom i došao da posedim ovde, dok me gospođica Malčika kući ne otera. Apropo nadošao, imao bih vam nešto vrlo zanimljivo da pripovedim. Zanimljivo. Da, vrlo zanimljivo. Predstavite sebi, ja uđem lagano, na vrata sa sokaka, A onda stupite u Andriju. lagano u Avliju, Aj, za Avlije stupite u sobu. lagano, ali ne u sobu, već stupim samo na pragu sobe, kad čujem neki vrlo zanimljiv razgovor. U formi članka. U stihovima. Ali molim gospodo, to je bio ženski razgovor. Znači, u tečnoj prozi. I ticao se vas dvojice. A? Da, vas. Razgovarale su se gospođica Saveta i gospođica Milica. Jeste li počeli? Sasvim dobro. To jest, čuo sam ih sasvim dobro. One se jadikovahu kako su nesretne u ljubavi, jer one koje ljube nehaju za njih. Pa onda je rekla Saveta, ne Milica. Saveta je rekla. Sad ne znam koja je rekla. Šta je rekla Saveta? Ostane pri Saveti. Saveta je rekla, ja iskreno volim gospodina Branka. Ona me voli. A onda je rekla Milica, ja iskreno volim gospodina Štanciku. Milica me dakle zaista voli. Šta sam uradio? Već sam prvi korak uradio da se odvažim. Dockan. Nisam bio izvestan pre, možda bi se pomislio, ali sada dockam. No, vi čudite. Očevidno su zbunjeni. Dragi gospodine Tošić, to su nevojačke majstorije. One su vas fazile, koje su se činile kao da nas ne vide. Te se s vama prošalile. Mislite? Ovo su ti prave krlje. Gospodo, Da, Jovana, kad biste dobri bili. Jovana, gospođici. Mogu, gospođi sam rekao. Gospodin, mama kaže nam gospođici. ali moj gospodo, ja sad tek ne znam. Za ime Božije, to je bar jasno. Prijavite me gospođi Sokolović. Razumem gospođu Sokolović. Stanite. Prijavite me gospodinu Sokoloviću. Razumem gospodinu Sokolović. No, shvatite malo, prijavite me gospođici Sokolovićevoj. Razumem, to jest, sad opet ne razumem. Ne razumete! Razumem. Samo što opet ne razumem. Ako ovo nije smetenjak, ovakva stvorenja čoveka dovela do krajnosti. Ja kažem, čovek je najbolje poslužen kad se sam posluži.
Vi ste, gospodine Tošice, u tom slučaju imali ludoga slugu. Mislite li vi to slučajno na mene? Se sačuvaj, ja mislim na vašega slugu. A onda je što drugo inače. Ah, drago mi je, gospodine. Baš mi sada Jovan reče da ste me tražili. Da, Gospodine, ja sam bio tako slabo. Dakle, vi? A Jovana mi reče... Ma, vidite šta je radio. Ja imao razgovor između 4 oca. Između 4 oka. Baš ta neprilika. Mačika mi još ništa nije kazala. Pa ako ne smeta, možda vaša soba. Da, izvolite samo. Lepo neprilika. Mačika mi još ništa nije kazala. A, zar je gospodin Branko već otišao, a Jovana mi reče Jovana da... vas nije dobro izvestila. Ja sam bio tako slobodan, zamoliti vas za nekoliko trenutaka. Već znam šta će, samo šta da mu odgovorim. Ako nisu na dosadi, mogli bismo vaši sobi. Drage moje, Malčika mi još ništa nije rekla. Tako je. Jedan uzeo tatu, drugi uzeo mamu. A Tošica mora da čeka sam kao osuđen. Pod kakvom si se ti zvezdom rodio? Mati mi uvek pripovedala da se one godine, kad sam se ja rodio, pojavila lepa zvezda. Ali zato mi sve ide na traške. Ide neko, to je zacela Malčika, o gospod, pa što? Malo me isto čekaj. Neizvestan odgovor. Iz cijeloga ne znam ništa. Malčik je moja prosjeka voda. Šta dakle ovo peva? Grom i pakao. Ona se usteže. Možda čak i dobije koša. Stvarno, njeno ponašanje je baš nepojmljivo. Čevrake, to je zacela Malčika. Draga gospod, gdje si bre? Krajnji bezobrazluk. Ne znam ovo, ne znam ono. Je to odgovor na prosinu? Gospođice Malčika, čudite se svi visokom odgovoru. Još da se samo pročuje. Oni mene da ne primaju ručke, mene. Još da dobijem koša. Ako se pročujem. Oni se smeju. Dragi moj Štancika. Dragi moj Branko, Vi mi nešto izgledate na mrgođe. ja bi isto za vas rekao. Izgledate mi kao Mladošenja, koji će da dobije. košar. Znači, vi ste zaprosili Malčika. A vi? Ja pre jednog sata. Ja pre 5 minuta. Dođite da vas zaglim, dragi suparniče. Ovamo nesretni su parnice. Saveta? O? Pobjeda je moja! Gospodin Štancika je dobio košar, gospodin Branko je dobio košar, a ja ću dobiti Malčiku! Joj, idem odmah njozi! Gospođice Malčika, molim da izvinite, ali zar si tu već docela? Dockam, u prokletu dockam! Hvala sam se umorila, a tek ja trčio mamo, poslužio ovde. Jedva sam čekala da gosti počnu igrati da odmeru svoje stare kosti. A ti, sestro? Ja nemam stare kosti, ja bi sasvim lako mogla igrati, ali nemam tercera. More, sestro, zar se ti nećeš nikada opametiti? Zašto se dopere sa pameti? Ja neću da se opametim. Ako mislim, trebalo bi da uvidiš da za tebe nije igra. Nije više za mene, oho starice. Oho, bako, pa ti si kandil zaboravila da si se rodila 2 godine pre mene.
Sad sam se oznojio. Igrao sam kao besomučan. Poderao sam 3 ženskih haljina. 2 put sam pao. Sve zbog nje, moje mučiteljke. O, malčika, jednako trčim za njom, pa vrebam trenutak za odgovor moje prosjedbi. Sve mislim, tu je, a ona se okrene i ode dalje. Ali ovo se više ne može izdržati. Idem da joj kažem da ću umreti ako me i dalje ovako bude držala u neizvesnosti. Pobjeda ili smrt, to je moja muzika. O, malčika. Ne, jako. I Štancika i Branko sasvim drugačiji. Branko jednako gleda na tebe, ti se varaš u Branku. Što se tiče Štancike, on zaista gleda na tebe. Ali ja ne gledam na njega. On je za mene mrtav. Ništa znam da je živ. Ja ga više ne volim. Ja ga prezimem. Lagano, Milice, mogla bi se prevariti. Tako? A zar ti još voliš Branka? Ja ne bih znala. Zašto da ga preziram, jer on mi nije ništa skrivio. Tako? A zar to nije ništa? Kad jedan muški koga volimo i ne gleda na nas, već drugu voli. Ti muški su ti najbolji. Takve bi muške, da sam ja sudija, takve bi muške sve dala po zatvaranju. Ma, hajde, da ih posle možeš osloboditi. Ali ćuti, evo ti idu, ajmo. I nemaš pravo što sirotu Milicu ne voli. Vrlo dobro. Dobro je, i to je istina, ali i gospodica saveta i usade sve one draži, koji zaslužuju čistu i iskrenu ljubav. Da, gospođica saveta je dobro devojče. Vi, kako grešite su tako malo odredili. Ja? Ko vam je to rekao? Ja gospođicu savetu oduvek poštujem. A vi se ne obzirete na gospođicu Milicu. Vi se varate, ja gospodicu Milicu odavno motim i mogu vas uvjeti da kod mene stoji u velikom poštovanju. Da, samo što gospođica Malčika stoji još u većem. Gospodica Malčika, zaista ne. Ja sam je istina zaprosio, ali kako da vam kažem, to je bila samo kaplica od mene. Ali i vi ste zaprosili gospodicu Malčiku. Istine. Ali ja sam više to uradio iz, kako da vam kažem... Branite se izgovora. Ja se sa svoje strane neću ni najmanje srediti ako dobijem poštu. Ja ću vama, mome iskrenom prijatelju, rado ustupiti. Hvala vam, gospodine. Uostalom, ima šanse i da ja dobijem poštu. I verujte da se ja ni najmanje neću srbiti na vas. Nećete imati ni prilike, jer sam ja siguran da će vam pružiti svoju ruku. Ja bih vas opet čisto opvadio da će za vas poći. Ona bi u tom slučaju jako pogriješila, jer u meni neće nikad naći takvog muža kao što biste vi bili. Vi biste, gospodine, bili 100 puta bolji muž. Ne, to ne mogu da. Ja, gospodine. Znate, gospodine Branko, vi se nalazi u nekom vrlo smešnom položaju. imate pravo. Ali, evo, igra se počela, a ja sam se angažao sa gospodicom Milicom, ne smem propustiti. Ja sam gospođicom savetom. Žurimo se. To mi je čudno. Od 3 prosilaca nijednog igrača, kao da su se dogovorili. Ili se možda srde na mene što ih držim u neizvesnosti. Imali bi nešto i pravo. Krajnje je vreme da se odvažim. Evo, drago dete, pa ti si me nadovala veliku nepriliku. Ne znam kako da se ponašam kada vidim gospodina Branka. Ne mogu da ga pogledim u oči. Sve mi se čini da od mene čeka odgovora. Tako je isto i kod mene kad ugledim na gospodina Štanciku. A već gospodin Košica. Ajme, goni nas na strane. Zato odluči se, drago dete moje. Dobro, kad ste me već tako napali, ono ću da se odvažim. Reći se prvo gospodinu Tošici. Za njega? Da je dobio koša. Sirom. A za drugu dvojicu, Bože moj, kako ste
mi što pre, da me ne muđe više. Hvala Bogu kad smo jednom našli. Siroma košica, a meni se baš činilo da će on biti srce. Ajde vas nađu jasna, Gospod. Ne neprijatne stvari. Milostiva Gospod, bit će vam poznato ili da nije vam poznato, no možda će vam ipak biti poznato da ja ljubim vašu kćer, vašu krv i meso, vaše dragoceno dete, gospođicu Malčiku. Znam, gospodine. Biće vam poznato i to, no možda vam i neće biti poznato, da sam zaprosio ruku vaše dragocene ćerke, gospođice Malčiće. I to mi je poznato. Onda me nemojte uplevati, nemojte me držati u neizvestnosti koje za mene gore nego sama smrt. Recite, kažite mi, mogu li se nadati najveće blaženstvu ovoga sveta? Mogu li se nadati da će moja topla ljubav u mojim toplim grudima naći toploga odziva u toplim grudima vaše dragocene ćerke, gospođice Malčike? Hoće li ona da bude moja žena? Gospodine Tošice, Da! meni je vrlo žao što vam baš ja moradoh kazati. Vi me plašite! Da sam sad dobila nalog od svoje kćeri da vam u ime odgovora na vašu prosjedbu kažem da je vaša prosjedba u nju velika čast, ali da... Zaista? Ali da ipak mora odbiti vašu ponudu. Ona me odbija. Tako, gospodin, sam se kladam. Ona me odbija! Ona me odbija! Moju toplu ljubav posljedna! Tolike mnoge bukete što sam joj donosio, ni u obzir ne uzimam. O, ženske, kako ste neblagodarne. To ne može biti. To su materine želje, maslo mojih suparnika. To će i biti. Oni mene hoće da izigraju. To im za rukom neće proći. Idem da tražim njenog oca. On će mi reći, on je bespristrasan i nije u komplotu. O, Malčika! Vi ste se, gospođice, jako umorili. Možda je po volji da sedne. Blagodarim. Ako vam moja prisutnost nije dosadna, dozvolite da ostane. Izvolite, gospodine. Vaša prisutnost za cijelo, ne samo meni, već nikom koji vas poznaje ne može biti dosadna. Kad bi vaše reči istinite bile, Zašto ne? U mojim riječima nema ničega što bi vam dali povoda da posumnjate o njima. ima, gospođice. I uveravajući me da moja prisutnost nije dosadna, Kao i drugome, sve je. Kad samo ni vama nije, dajte mi ipak, iako malenu nadu, da bi vam možda i moja prisutnost mogli prijatno da bude. Što ja ne mogu da verujem. Vi ćutite? Dakle da verujem. to ja nisam rekla. Niste? Ali niste ni rekli da ne verujete. Ako vam je baš do toga stalo. Nemojte reći. Ne sumnjam da ste u stanju ne samo reći, već oprostite, primedbe i reči vašim slatkim smejom propratiti. Nije lepo od vas što me podsjećate na moju neučtivost. Neučtivost? Zašto neučtivost? Zato što vašim smejom istinu potvrdiste. Ili zar se istina ne može potvrditi? Možda ni reći. I to zato što je ta istina bila neprijatna za mene. Ne, gospođice, vi malo ste pravo. Ja sam u prvoj javnosti nađo uvređen. Šta više, preduzeo sam da nam se osveti. Posljedice tog ludoga preduzeća osjećam i sada. Kako mi se čini, one vas neprijatno diraju, zato manjimo se toga razgovora. Ne, gospođice, produžimo ga dalje.
ste vi lada mene ismejali. Ja sam namerio da vas osvetim. Ja sam svoje namere i učinio. Znate li kako? Ne znam. Zaprosio sam gospođicu Malčeku. Dobro ste učinili. Nisam gospođice, tako mi Boga nisam. Zaprosio sam devojku koju ne volim, koju ne bi nikad uspeo usrećiti. Zaprosio sam je kad je vaš lik bio urezan u mom srcu, kad je vaš lik letio pred mojim očima, kad sam vas najbožanstvenije voleo. O Bože, zbogom, gospodine. Ne, nemojte ići, nemojte ostaviti ni sirotog čoveka koji vas i sada voli. Obožava! Gospodine, vi ste zaboravili da ste zaprosili Malčiku. Znam. Ja Malčiku ne volim. Nesretniče. Vas volim. Gospodine, kakva je drskost. Vi mene volite. Pa davaj tajte. Razgovor sa gospođicom Milicom je prisluškivao pošicu. Nije istina da vi volite drugu. Vi volite mene. E dobro, gospodine. Neka je tako. A sada čujte i mene. Ja Malčiku ljubim više nego samo sebe. Ja nisam neblagodarna, gospodine. Ja dobro znam da sam siroče bez oca i matere. Ja dobro pamtim da su me Malčikini roditelji još kao maleno dete primili u svoju kuću. Hranili, negovali, vaspitali kao svoje rođeno dete. Ja sam se njima jako zadužila. I verujte mi, gospodine, ja neću propustiti priliku da se detetu moga dobrotvora, da se Malčiki ne oduži. Vi ste Malčiku zaprosili. Malčika vas voli. Vi ćete joj biti muž. Vi joj morate biti muž. A, ne morate. Već ja vas molim. I ako je istina da me volite, onda mi nemojte odreći moju molbu. Saveta. Dajte mi svoju ruku. Tako, sad ste mi obrekli. Pa sada zbogom, gospodine Branko, budite se. Šta sam učinio? Ovo je dockan. Dockan, dok sam ja birala, dotle su se ovo dvoje zaljubili. I to baš onda mora dok doznati kad sam već htjela da... Pst, da me niko ne čuje. Šta sada da radim? Da ih rastavim? Što bi mi kasnilo? Znam. Činit ću se nevešta. Da, to je najbolje. Ostala su mi još dvojica. Te ja sam njih odbila. No eto sada Belaja. Brzo da potražim oca i matere. Evo mi. Dok si ti tu, drago dete moje, a mi te tražimo. Ovdje sam. Sad sam krenula da tražim. Već znamo koga. Naš Zek upravo je sad otišao u drugu sobu. Da, naš sin Branko. Branko, jesam li ja njega izabrala? Da bome. Pa kako da jesi? Ja sam se predomislila. Predomislila! Hoće da vi možda već niste rekli gospodinu Štanciki. Nisam još rekao. A vi mati, Izabel, idemo odmah. Ne, sačekajte. Kao što sam rekla, ja sam se predomislila. Poći ću za gospodina Štancika. A ne za Branka. Rekla sam već za Štanciku, ali drago dete moje, stani. Dobro te ja čoveka nisam ubio. Bože. Rekli su mi da se tu... A, gospodine Tošice! Gospodine, ja sam najnesretniji čovek na ovoj zemlji. Ja koga sudba poni, koga će sudba u crn grob odberati. Mirite se, gospodine. Nikad! Već mi vi recite, jel moguće da mene vaša čerka odbila? Molim vas, recite mi da nije. Nemojte mi oštar nožu, zdravo srce za vama. Nemojte reći rukovnu reč od koje zavisi život ili smrt. Popij. Gospodine Tošice, ja bih vam morao potvrditi da vas je moja ćerka Malčika odbila.
Dakle i on. Istina je. Sruši se plavo nebo na mene. Progutaj me crna zemlja. Ali ja još ne verujem. Ja i dalje ne verujem. I dalje nisam čuo presudu iz Malčikinih usta. Idem da je tražim. Ona mi mora reći je tako. O, Malčika. Čutite, gospodine, ja vam ne premi reći. Svi ste vi muški na jednu formu, osobito naspram ženske. Laskav si gospođice, da mene računate među te muške. A zašto ne? Zar vi niste isto tako nestalan kao i ostali? Može biti, ali čovjek na putu do stalnosti tumara vazdan tamo i jamu. Mesto tamo i jamu mogli ste reći od malčike do malčike. Ne, već od malčike do vas i tamo se stalno nastanuju. Ali vi ste isprosili malčik. Jesam, ali nijedna prosima ne stoji na putu drugih prosima. Vrlo lepo. Ali nijedan košar ne stoji na putu drugom košaru. Košar? Košar, koji ste po svoj prilici dobili od malčike kad ste meni pribegli. Se varate, gospođice. Ja od gospođice malčike još nisam dobio košar. Moguće da bi ga dobio, ali baš zato što je moguće sam našao za dobro na mogućnost predupedim. I samo zato ste došli k meni. Ne, zato što vas volim, što vas obožavam. Jedve dared. Samo kad bi vam čovjek mogao verovati. O, verujte mi, draga Mirice, ja sam vas od uvek volio, ali baš je hladno ponašanje tuđivalo mi od vas. Da bome, ima čovjek pravo. Ali sada kad vidim da i vi mene, neću kazati volite, nego ljubite. Kao da to nije sve jedno. Sad vas preklinjem, nemojte me otuđivati od sebe. A malčika? Dobio od mene košar. Košar? Uztajte, gospodine. Evo me za navet vaš. Hajde mojim roditeljima. Tockan i opet tockan, je li to ko vidio? Mene tako izneveriti, meni dati košar. Da, sada kada bi mu i dala košar, on bi se smejao, slegao bi ramenima, rekao bi da već ima ženu. Svi su odjednom. Samo da mi da znam šta sada da radim. Ja moram imati mladoženja što pre, dok se ne pročuje. Ostao je još Tošica. Da, on mora biti moj muž. Ju, ide neko. Drago moje dete. Štancik? Neću mi da čujem za njega. On je jedan bezobrazan. Šta? Ja sam se predomislila. Neću Štanciku, poći ću za gospodina Tošice. Za Tošicu. No, pa šta se sada čudite? Ali, ja sam već... Ja sam već. Šta? Da mu niste već ukazali? Da Da bome. bome nas. Docman? O Bože! Nesvest! Močik! Dete moje, šta? Dete moje. Odekajte, ovdje! Malčika, čudi se. Tu je, odvažio sam se. Život ili smrt. O gospođice Malčika. Malčika, Gospođice Malčika. Ode, gospodine, došli se moje! Dajte ovdje. Gospođe vaša, mati, da ste me vi odbili. Ali ja ne verujem njihovim rečima. I zato sam došao ovdje da presjeku čujem iz vaših usta. Ja vas ljubim. Nemojte me odbiti. Malčika, Primat ćete mi vi za vašega muža. Primamo gospodina Tošica! Jer moguće, gospođice, ja sam najsretniji čovjek na ovoj zemlji. Što je malčika? Ništa, gospodo. Blagi, prijatan potres malo me je zbunio. Evo potres. Potres. Da, gospodo, jer mi je ovaj čas moja predivna Malčika poklonila svoju slatku ručicu. Istina je, gospodo. Isto tako imam i ja čas predstaviti
gospodina Štanciku kao zaručnika moje ćerke Milice. Ja tu smo tu. Ja? Troje, gospodo. Troje? Da. Treći par su moja sestra Saveta i brat. Malčika. Ja sve znam i radujem ti se od svega srca. Hvala, mamčika. I tako se sve sretno svršilo. Da li uvek tako biva? Ja sam birala i našla sam para, ali na pozornici. A u životu češće biva da izbirač naiđe na otirač.